23. juna na velikoj terasi restorana Bagdale održan je po drugi put festival vina i sira. Predstavilo se 30-ak vinarskih kuća iz Srbije i okruženja. A da uz vino ide i dobar sir, izdvojili smo kuću sira Meze. Kažu, recept čuva mama Živadinka, koja je prenela sinu Milanu recept. Pečeni sir sa slaninom oduševio posetioce, jer su mnogi po prvi put probali ovaj proizvod. Kažu, bez dobrog sira nema ništa. Tako je. Se slažete? Da, apsolutno još. Ja sam sa Draganom juče u jutarnjem programu razgovarala i on je rekao da će biće tu kuća sira specifičnog sira sa slaninicom, sa pršutom, je li tako? Pršutom i slaninom mangulice. To je potpuni trend mangulica, daje poseban šmek zato što je sušena, dobra je, od dobre kuće uzeta iz Subotice, tako da svi uslovi za dobre rezultate. Sad ovako, vi ste mi dali da pogledam priču, ja ću ovo da dam kolegi da on to pogleda kako to izgleda i kaže da tajnu recepta čuva mama Živadinka. Ja sam pitala vaše kolegu istoimenjaka, on je rekao da je dala sinu recept. A jeste vi preneli taj recept kolegi? Ne, zato što je to u krugu porodice, samo mi znamo kako ide, da. Ono što moram da vas pitam, vi imate malu porodičnu mlekaru, je li tako? Koliko je teško napraviti dobar sir, kvalitetan sir, a da bude pristupačan svima? Pa pazite, ako dobro poznajete tehnologiju mleka i znate šta možete sve sa mlekom, to nije nikakva muka, lako se to radi. Posebno kod nekih specifičnih stvari koje radite samo vi, na koje ste ponovili jako veliki broj puta, gde ste došli do nekog željenog ukusa za koji smatrate da je vrhunski. Mi radimo malu seriju, to je mala mlekara, porodična, radimo malu seriju i cilj nam je da nas ima samo u jakim restoranima, najviše 1-2 restorana u gradu, i da nas nema svuda. Cena nam je nešto niža u odnosu na uvozne sireve, zašto nema carine, nema poreza, nema ničega. Ali uzet ću obzir da je sir punomasan, da u 1 kg sira ide 10 litara mleka i da unutra nemamo nikakve konzervanse, aditive, boje, ništa što bi kvarilo sve to, da mu je rok trajanja 6 meseci, to je sasvim dobra priča. Sad ovako, ja moram da vas pitam nešto. Vi znate da sada ide sezona svadbe, veritbe, 18. rođendan i krštenja. I sad ja negde kao domaćin svog veselja volim da imam na stolu dobro vino za svoje goste, volim da imam dobar sir. Da li, sad je ovo već reklamno, samo da znaš, tako da ću i to da pustim, da li može bilo ko od nas da dođe kod vas i da napravi dogovor da svi budu zadovoljni, da vi napravite dobru cenu, a da mom stolu bude dobar sir kao predjelo i da moji gosti budu predstavljeni, pa čak i oni koji su došli da se povežu sa vama, da i oni taj sira imaju na svom stolu. Pazite, svi dogovori su mogući. Mi smo na početku ovoga posla. Cilj nam je da nas ima na dobrim mestima, da nas ljudi upoznaju, tako da nije nikakav problem da napravimo priču za svaku svadbu, za svaku žurku, nije nikakav problem. I ono što morate da mi kažete, u kojim restoranima u gradu Kruševcu se nalazi vaš sira? Ima li ga ovde ili ste se opredelili za Beograd, Niš, Novi Sad, Kragujevac? Ima nas na Kopaoniku u 3 hotela, u Beogradu trenutno samo u jednom, a ovde smo u Kruševcu u početku priče sa jačim restoranima, zato što oni uglavnom imaju letnji meni i zimski meni i 2 puta godišnje menjaju svoj meni, tako da im potrebno vreme da za neki inovativni sir pripreme gotovo jelo. Tako da ja očekujem da nas već u septembru u tom zimskom meniju bude na više mesta u gradu. A Kopaonik?
to stoji. To stoji. Da, to definitivno da. Momci, puno vam hvala na ovom razgovoru. Ja se nadam da će ovaj dobar sir od mama Živadinke, evo pozdrav za mamu Živadinku za tako dobar sira, da će se naći na mnogim trpezama, da će mnogi restorani da se odluče baš za vas, a da ćete vi sa velikim uspehom da kažete da ste bili dobri i da ste to odradili baš onako kako treba. Hvala vam puno.